Zamislio sam ovo tako da idemo ono hands on, slajdovi su mi prilično šturi, nemam jednu sliku, odmah znate. Na, batleri ubice na kraju. I gledao bi da što više idemo na praktične primjene, a što manje na neku priču. Ovo bi pokrio, znači prvo bi malo ispričao šta je scraping, prošli bi malo HTTP protokol, što vam u principu ne treba, ali valjda da vidite. Neke web alati koji vam mogu pomoći u scrapingu, da iskodiramo tih 20 linija koda, gdje pokazujemo scraping. Primjer će da bude da uzmemo Startit. Startit ima poslove na deo sa poslovima. A napravit ćemo program u 20 linija koda, koliko sam ja brojao, da skidamo, skrepujemo sve poslove i da šaljemo SMS kad naiđe neki novi posao. Proći malo šta su najbolje prakse oko skrepovanja i onda ako ostane vremena i ko je zainteresno da prođemo BS2, mada će to više biti ono Q&A, jer je to samo nadogradnja nekih tih osnovnih stvari. Znači ja sam programer od kad sam se rodio, ja sam programer. Scraping mi nije primarna delatnost, ali naiđe ti neki period kad ti zatreba za nešto i onda kreneš da ga radiš i što ga više radiš, više nalaziš ono eksera kojim možeš da zabodeš taj čekić. Radio sam ga za neke svoje privatne stvari. Da mogu da vam pokažem to. Radio sam scrape Wikipedije gdje ono sam gledao koliko ima rođenja i smrti po godinama. Smrti vidi se mali pikovi, evo ova dva pika, ne znam, vidite Miša. Ne vidi se ništa. Super. Ova dva pika, ovdje su drugi i prvi svjetski rat. Ovo su po godinama rođenja i vidi se tačno posle ratova kako idu ove baby boomers generacije. A ovaj pad govori da ako do 25 se ne nađete na Wikipediji, šanse za to da se nađete posle je opada jako. Sa ženom sam, žena mi je tu. Zdravo Dina. Sa ženom sam isto trebao da kupujem stan i to je bio mukotrpan posao. Te hoćemo ovaj blok, a nećemo onaj blok. Te hoću Ivana Ribara, ali da nisu smrdljive zgrade i ako može da nije potkrovlje, ali oni sa 6 spratova da može i potkrovlje. I to ne možeš ti da kveruješ sad nešto preko sajta, sajtova. I onda sam lepo uzeo i skripovao moj kvadrat, halo oglas i tako to. I onda lepo sikao, upitao, pisao kveri koju hoću, izbaći mi 5 stanov koju hoću, onda je Dina to vidio i rekao, ma pusti ti to, ja ću ručno. A onda je ona poslije napravila ovu mapicu cena stana i veličine potražnje, ponude tih stanova po polupreččniku i cene po boji. Tako da, scraping je samo, kao i programiranje, samo jedan alat koji treba da vam pomogne da uradite nešto drugo. A ne samo ono što... A nije scraping radi scrapinga. Scrapeo sam da i kladionicu kad je bilo trebalo se skidio sve kvote pa da se traže neke tako stvari. Kad sam objavio onaj blog post, ja sam bio iznenađen količinom ljudi koji su me ono našli nekako mailom. Tu je bilo svačega, ono, ponude za posao, ponude za skrepovanje, nauči me, molim te, skrepovanje. Dobio sam čak da pišem, ponudu da pišem u nekom časopisu. Jedna devojka sa Princetona, koja radi neki postdoc na Princetonu, naša je me tražila da je skrepujem blic za gej prava, sve u vezi parade ponosa, na primjer. Pa kako si to radila? Kao pa ručno, ono, prođemo ono, 50 članaka po 1000 komentara i copy paste u Excel. Nisam me pitao šta je tu trebao.
šta možete još da radite? Znam primere da možete hvatati low cost letove, kako low cost ono svaki dan menja cenu. Napravite program koji vam hvata to, neke promocije, hvatate poslove. Imao sam jednog kolegu koji nikad nije se zaposlio, ali je mnogo volio programira i radio sve samo da se ne zaposli. Pa na kraju napravio neki program kao ovo za startit, samo je gledao na ovom, kako se zove, domaćem sajtu. Infostudu, da, Infostudu je gledao i onda kad skine oglas, onda je to povezao sa odmah da ide na APR i ako je vrednost te firme preko neke vrednosti, da mu ono šalje mail kad se pojavi novi. Interesantan primjer je što su radili neki istraživači za machine learning. Hteli su da vide koji najbolji, šta čini dobar selfie i kako da ga najbolje kropuješ i šta su mogli da radim, trebali im je velika količina selfija, jel te? Otišli su na Instagram i bukvalno su gledali po broju lajkova. To im je bio ono input, dataset im je bio sys, hashtag selfie i broj lajkova na njima. Scraping je vjerojatno bitan i startupima u početku. Ima mnogo stvari da ti možeš da vidiš kako radi konkurencija, da saznaš neke podatke. Ne znam koliko znate za Kidster, neki domaći startup, ali neke dve devojke su prodaju stvari za bebe. Naprimjer, one su scrapeovale, morali su scrapeuju opet neki domaći onaj za aukcije, tako se zove. Limundo, tako nešto, su morali scrapeuju za bebeće stvari. Pa su onda bukvalno izvadili mailove tih ljudi i pitali ih da budu na Kidsteru, ali ima mnogo primjena zašto bi želeo da ti treba scraping, a kad ga znaš onda ti zatreba tako s vremena na vreme. Sad bi prošao malo HTTP protokol. Sad onima koji znaju, bit će dosadno, ali kako web sajtovi komuniciraju? Koristi se HTTP protokol, to je protokol na aplikativnom nivou. To je običan tekstualni protokol i svaki put kad vi odete na neki sajt, vi zapravo šaljete nešto, neke tekstualne poruke sajtu i on vam daje odgovor. Evo sad ću vidim, zezam ova rezolucija. Sad ću da upalim program koji se zove Wireshark, on služi za snifovanje svog protokola. I otići ću na startit. I ovdje mi je izbacio sve neke pakete koji su prošli kroz mrežu. Ja bi trebalo sada da nađem naš paket koji je došao za port 80. Evo ga jedan. Evo ovako izgleda HTTP protokol. Ovo crveno je šta sam ja poslao serveru, ovo plavo je šta sam dobio nazad kao odgovor. Aj, ovo nije baš reprezentativan primjer, ali u svakom slučaju, evo na primjer, vidite ti, ako je bilo, u svakom slučaju, prva linija koju ti šalješ je, kažeš mu ja hoću get, ako hoćeš da dohvatiš nešto, post, ako hoćeš nešto postojiš, ima još nekih. I kažeš mu koji URL hoćeš da dohvatiš sa tog sajta relativni. I kažeš mu ovo HTTP 1.1 je koju verziju protokola koristiš. I onda ide gomila nekih key value parova, znači nešto, dve tačke, nešto drugo, gdje ti objašnjava ko si, šta si, šta možeš da prihvatiš, šta ne možeš, pošalješ te cookie, čuli ste za cookie. Ko te poslao tu i tako neke stvari. Ovo user agent je, na primjer, nešto što će nam trebati često, ali ne bi sad ulazim u detalje jer je previše veliko i nakon ovo nećete koristiti direktno ovako. I na kraju ti dobiješ odgovor neki od servera koji glasi isti je protokol, šaljem ti u tom protokolu i šaljem ti onaj status kod, u ovom slučaju 200 OK. Poslao sam na kraju
na kraju PowerPoint imam reference, na primjer, čuli ste za 404 not found, svi koji počinju sa 4 su neka greška je do tebe, svi koji počinju na 5 su neka greška je do mene, do servera, svi koji počinju na 200 su ono, nešto je u redu, možeš da čitaš dalje, onda ti kaže razne neke informacije, ono što tebe zanima je obično ovaj deo sam content, u ovom slučaju je ovo slika pa se ne vidi da je to tekst. Ali isto to možemo da uradimo i ovo je najmanji sajt koji ja znam, I can have the IP, koji ti javlja svoj IP. I mi bukvalno možemo da odemo na taj sajt, na port 80, jer samo radi HTTP. On će ga otvoriti, ja ću otkucati, vi to ne vidite, ali ja sam otkucao get slash, get space slash, i to je sve što treba da otkucam. I on mi vrati bukvalno output od sajta. E sad, ovo nećemo koristiti direktno, ali lepo da znamo šta je ispod i kako to radi. Ovo je primjer kako izgleda taj HTTP protokol. E sad, ono što nas više zanima je, a kako mi sada to da iskoristimo da stvarno nešto dohvatimo. Pa, otići ću na start i slash poslovi, posle to ono što ćemo da gledamo. I sada svaki browser ima svoju ekstenziju, ja koristim ovaj Firebug, ali u principu i to ima svoju, čak i Internet Explorer ima svoju, gde možete da vidite u ovom net tabu šta ste poslali browseru, a šta je ovaj odgovorio. Znači, kad kliknem nešto, ja ću sad vidjeti ovde sve requestove koji su poslati i sve odgovore. Ovdje mogu da vidim šta je poslato u headerima, mogu da vidim kakav je bio response. I ovo je, kad skrepujete, ovo vam je neizbežan alat da se igrate, da probate, da isprobavate šta treba poslati nekom sajtu da bi on vas prihvatio, da biste ga slagali da ste čovek. Svako od ovih stvari može se menja, može se kopira, ima i mnogo naprednijih ekstenzija, ali ovo vam je ono, prvi korak kad nešto hoćete skrepujete je da otvorite ovakve neke web tools ekstenzije i da gledate šta je to što se šalje, što se prima i šta ja to treba da dodam u moj kod da bi to actually radilo. Mora se prođi kroz mnogo džubreta, obično ga ima dosta. Ovo je još i mali primjer, ako odete ovo isto uradite na Facebooku, to će biti hiljade requestova i responsova. E sad, ja bih krenuo da kodiram ovaj primjer sa poslovima, ako imate ništa protiv. Mislim, u svakom trenutku pitajte me ako ima pitanje. Pa, to, standardni odgovor, it depends. U Americi je to dozvoljeno, u Evropi ne baš. Bilo je par slučajeva koji su u Americi koji su odbijeni na sudu, a to je dobro kad je nešto u Americi odbijeno na sudu, ali to ne pravi ono legal precedent. Gde u principu u Americi ti imaš mogućnost to da radiš, u Evropi ne toliko, jer ima neki database act po kome je zabranjeno da ti skrepuješ radi potreba stvaranja baze podataka. Gde kao database ne misli na onu bazu podataka programiranja, nego misli na bazu tipa svih televizijskih programa, bazu svih letova, kompanije i tako to. U principu sajt može dokaći da je to zabranjeno, nije zabranjeno, ali jako slabe su šanse da on može da tuži i da dobije na sudu.
više se oslanja na to da ti tehnički spreči nego što može te spreči ovako. Da, ja sam krenuo pre nekog vremena, pre nekih godina dana, izjezim da skrejpujem baš taj sajt APR-a, koji nije baš lagan za skrejpovanje, jer ne možete da i kažeš mu tamo daj mi sav listing svih firmi u Srbiji da vidiš koliko su im profiti, nego moraš po tri slova i tako to. I krenuo je tako to da radim, posle dva dana vidim ja zabranjeni pristup. Jer kao majko im kako to zabranjeni pristup, međutim, posle pogledam terms and condition na sajtu APR-a i piše zabranjeno skrejpovanje. Iako su informacije javno dostupne. Tako da ja mislim da će predati tehnički spreči neko nego što može, mada nisam... Pa da, sajtovi imaju, doću u toj deo tips and tricks, ali sajtovi imaju nekad jako napredne mehanizme da te provale da nisi čovek. Tako da kolega koji treba bude sa mnom, ne pojavljuje se, njemu je najbolji primjer je da između dva requesta ubaciš random od 1 do 10 sekundi delay. Ali ne konstantan delay jer mogu po patternima te provale, nego je bukvalno random delay jer tako im otežavaš da te uhvati. Wikipedia ima i svoje botove zvanične, ali pa i bot i tako to, tako da Wikipedia nije problem. Ali da, pravi neki baš težak scraping i otišao do nivoa da imaš ono bukvalno ekstenzije za browser koji pomeraju miš, ono Cucumber, Phantom.js koji ti ono emuliraju, čak pravi delay kao čovek i mis klikove i sve, tako da što više emulira čoveka, ali nismo mi na tom nivou, ja ovdje ono, pričam najosnovnije. Ono. Čuo sam za Honeypot kako ga obilaziš, ali ne znam, nisam na tom nivou. Da, ali u principu ako dođeš na sajt koji ima takve zaštite, vjerojatno treba se upitaš da li je to pametno što radiš. Ako već dođeš do takvih sajtova. Ovi startni poslovi, ima još neki pitanje, ovi startni poslovi nema nikakve zaštite, hvala Bogu. Pa ja ću sad proći ono najjednostavniji slučaj, samo da bi prošao kroz skrejpovanje. Poslije ću da pričam malo o continuation shardingu i tako to, ali najosnovniji slučaj će bude full. A ovo je napravljeno tako da može full. E sad, ja ovdje imam kod sam okračio na GitHub, ima ga u prezentaciji, ali sad ajde za potrebe ovog da pravim od nula. Koristit ćemo URL, ovo je Python 3, mislim,
Sad, za neprogramere, koristit ćemo Python 3 i ovo je Eclipse okruženje i probat ćemo u Pythonu uz nekih pomoć nekih biblioteka koje već postoje u Pythonu da odradimo ovaj bearing. Šta nam prvo treba? Prvo nam trebalo da napravimo request. Napravit ćemo request ka sajtu startit, ne znam da li rs ili com, startit rs poslovi. Sljedeći parametar koji nam treba je data koji možda šaljemo serveru, ovim to nam u ovom slučaju ne treba. I trebaju nam headeri, to su ona polja to su ova polja koje šaljemo, ove key value pairove koje šaljemo serveru, ali hoćemo ih ostaviti prazno. Evo se zanima. I probat ćemo sada da otvorimo konekciju, dobijemo odgovor. Tako što pozovemo ovaj quest. I rekao mi je forbidden. I sad prolazim kroz neki realni slučaj. Znači, dobio sam od startita jedan srednji prst sa 403 forbidden. Sad, u principu, sada je dolazi ovaj dio kad vi koristite, treba koristiti web tools i da shvatite šta sad, zbog čega ovo kad ja uradim refresh radi, a kad uradim iz koda ne radi. I to je, mislim, tu nema pravila, to je malo iskustva i gađanje. U principu, evo ga ovaj, od svih ovih silnih refreshova, evo ga ovaj get za poslovi. I ja sad vidim šta sam ja ovaj poslao ovdje, requestovi. Poslao sam ovaj accept encoding, da prihvatam engleski jezik, kakav mi je cache na browseru. Da li održavamo ovu konekciju živom ili ne, neki cookie. Cookie su obično nešto što bi ti trebalo. Međutim, pošto ovo nije sajt gdje se logujem, pretpostavim da mi cookie nije bitan i pošto dolazim prvi put na njega, cookie nije nešto od čega bi trebalo da mi zavisi što sam došao na sajt. User agent mi je sljedeći sumnjiv, pa ću ga dodati. I to tako što ću reći. User agent valjda i ovo mu je vrednost koju sam prosledio. Stavimo sada. Mislim, ne znamo ću ovo da prođe. I ovo radi kao sad. Sljedeći korak je da dohvatimo šta nam je on to poslao, to jest neki HTML content od ovoga. Tako što mu kažemo daj mi ceo sajt. I možemo da ga ostampamo. Da vidimo da li je to to. Treba u principu štampati s vremena na vreme zato što vrlo lako možda dobijete regularan odgovor 200 ok, a da dobijete tamo da vam je zabranjeno doći na taj sajt ili da ne dobijete isti kontent koji dobijete iz browsera. A šta mi ovdje jurimo? Jurimo reč ccbil ili tako nešto. Ako ima to, ima. Znači da smo na dobrom putu. E sad, ubacujemo sad u ovu celu priču biblioteku Beautiful Soup. Ta biblioteka, to je Python biblioteka koja je namenjena baš za ovakve slične stvari kada od nekog djubreta koja dolazi u HTML-a treba da izvučete neke semantičke podatke iz njega tipizirane. A obično parsirati ručno HTML niko normalno ne radi. Tako da, za to koristimo Beautiful Soup i reći ćemo mu supa je od HTML contenta. Evo bi trebalo ovo da stvari i da nam prikaže kako je parsirao. Znači, Beautiful Soup je pogodan zato što se snalazi i u situacijama kada nemate zatvoren tag. Naprimjer, da mislite da ovdje nema zatvoren body tag u HTML-u, on bi se snašao i to progutao, što vam mnogo, mnogo olakšava i život
i vreme sajtovi opet nekad hoće da šalju pogrešne podatke da bi sprečili skrepovanje. Ubace space, viška, neki tamo tag, levo, desno, da bi vas sprečili. Beauty Facebook može se boriti sa takvim stvarima. Do neke mere. Sada malo gađam ovaj start postoj. Aha. Vratno sam zaboravio da mu kažem. Vidim šta sam radio u originalu. Aha, ne mogu da ga printam samo, ali u principu tu je. E sad, ne možemo ga printamo zbog raznih stvari, uključujući Windows, Python 3. Sad, šta nam je sad cilj? Sad nam je cilj da iz ovog sajta izvučemo oglase. Naprimer, gađat ćemo ove premium oglase. Jedna od stvari koje ovi web toolovi rade jeste da mogu da vam pokažu u HTML-u tačnu lokaciju nekog elementa, kako izgleda, šta radi. Kad klikneš ovde, dobijemo celo div stav, dom stablu. Možemo vidimo da je ovde neko pravi neki Uber Europe za ovo. Ispod toga idu svi oglasi, listing. Ovo je listing za jedan oglas i evo ga jedan oglas, premium oglas. Koji izgleda obuhvata ceo taj jedan oglas. Što je ono što jurimo. Pa ćemo vidimo dalje šta ćemo. I evo ih svi ovi ostali premium oglasi. Onda idu vratno ovi drugi. Ali ne zanimaju nas oni, zanimaju nas ovi premium sad. Kopirat ću ovaj class element. I napravit ćemo jednu petlju. E sad, Beautiful Soup ima metodu select koja može da selektuje CSS elemente. E sad, za ovo treba da se zna malo CSS i kako se selektuje element. Nije teško, stavio sam reference. U principu, ovo nam kaže daj mi sve div elemente koji su klase listing oglas premium. I nadamo se da ćemo da ih uhvatimo dosta. Ili ajde, aha. Vidimo xpat. Xpat kažeš da možeš da hvataš bolje nego CSS. Moje iskustvo sa xpatom su bilo ono ti se dizel. Jasno. Ako nekako pitanje, može li se javiti da bismo dali nekako slabo, slabo se čuje druga publika u drugoj prostoriji? Nije problem. Ne, ništa, samo prosto, jel ti ne da ovaj soap drvo kroz koje mora da prolaziš kako god, znači sad, da li je preko CSS ili XPath-a, znači nije ni bitno, uglavnom, hoću da kažem da prosto možeš, znači kad bi krenuo sad možeš sam da pišeš svoj filter koji bi se kačio na cijelu ovu strukturu i gledao koji god da je tag u pitanju ili klasa ili div ili šta god, znači, znaš. Da, ti možda pišeš svoj callback, ono. Da, mislim, nekad je tako čak i lakše. Ja nijem neko iskustvo, ali nije mi to trebalo. Uglavnom nešto nabuđim na kalening, da izignorišem šta mi je. Ne, čekaj, je li ovo soap daje drvo? Znači ono, cijel? Soap ti da dom drvo. Kada selektujem ovo, sad ćemo da vidimo da li nam ovo radi posao. Ne znam da li može lem nad
Dobro, mislim da ovo neće moći, mislim da ovaj... Evo, vrati, rekao nam ima 47, našao je 47 div elemenata koji imaju listing Google screen. Ok, radi ovo. A sad možemo da štampamo pojedinačni ovaj oglas, da vidimo šta dobijamo. U principu, za svaki nađeni ovaj element, Pitfo Sup će da vrati jedan internu reprezentaciju toga, kad se printa dobio se običan ovaj div, ali ovo nam govori da smo na dobrom putu, dohvatili smo i 47 i tu. Sad treba samo da vidimo šta želimo da izvučemo iz njih. Naprimer, želimo da izvučemo ovaj link ka tom konkretnom sajtu. Šta vidimo? Vidimo da se ispod diva nalazi A, element, i treba na ovaj atribut HR. Ja sad se nadim. Da, napravit ću jedan dictionary i u njega ću trpam sve. Poslije da vam objasnim zašto, ali ovaj... Druga metoda u Beautiful Soupu je find, koja prosto nalazi, ne radi kao CSS selector, nego nalazi samo... Ovo moj ili tvoj? Koje nalazi samo obične XML, HTML elemente. A ovo nam govori da izvuče jedan atribut. Možemo sad da oštampamo ovo. I trebalo bi dobijemo 47 različitih linkova na neke oglase. E, super. Šta bi još mogli da izvučemo odavde? Da vidimo šta je slika. Ne zanima nas mnogo. Zanima nas ovaj veliki tekst oglasa, gde su ključne stvari, a to je koja je firma. Koja je firma? Možda nas zanima koji su ovi tagovi. I ajde, nećemo grad. Ajde da se fokusiramo da izvučemo ovaj... Da izvučemo ime firme. Sad moramo da pratimo šta on kaže. Treba mi div tag koji ima listing oglas premium text, pa ispod njega div tag koji ima listing ime firme, pa onda a tag koji ima ime oglasa. E sad, evo kako, da ne bi sad sve to pucao, evo kako to izgleda. A ovo je opet, koristimo sad selector, nam treba CSS selector koji nam kaže, ovo je sintaksa u CSS selectorima koji kaže daj mi childove, sve childove, rekurzivno sve childove, tako da gledamo sve ove divove na osnovu, ovo nam je root div, znači gledamo ovo, krećemo odavde. I nalazimo sve div tagove koji imaju ovaj listing premium text, koji ispod toga imaju listing ime firme. I onda A, i pošto select vraća niz, uzmemo prvi element, ošatujemo da ga uvek ima, ako ga nema baci neki cepš, pa ćemo da gledamo šta dalje. I otimo tekst tog elementa što mu dođe ovaj samo deo. I uvatili smo kompaniju. Šta bi još bilo valjalo da uvatimo, na primjer je ove tagove. Sad kako, gde su tagovi sakriveni, ne znam. Sakriveni su ovim small elementima. Treba da prođemo kroz sve ove small elemente i da ih dodamo. E sad to moramo da radimo tako što ćemo da napravimo neki tags, niz, unutar ovog dictionary-a i onda ćemo da prođemo kroz sve tags supe i da ih selektujemo pravilno. Što ja nemam pojma sad kako je, ali možemo ovo da koristimo. Znači sve small elemente ispod ovog
premium teksta i još usput A element u njima i zanima nas ovaj tekst. A za svaki od njih ćemo da appendujemo ovaj niz tekstova i sve bi trebalo da dobijemo neku lepšu listu. Lepši ovaj dictionary. Ako radi. Ako u kašinu ugasi sajt sad. Dobili smo ime kompanije, URL i tagove sve. Pretpostavljamo da ovaj New Frontier i nova poslednju. Evo ga. Sad kad imamo to u jednom dictionaryu, to bi onaj deo sa stateom. A gde čuvati taj state? Napravit ćemo jednu Mongo bazu, NoSQL bazu i strpat ćemo sve tamo. E sad, ovdje imamo taj luksus da možemo da obiđemo sve što si ti pitao, da obiđemo sve elemente jednog kruga i da nas uopšte ne zanima i da živimo u La La Landu gdje je sve super. Reći ćemo ako ne postoji. Reći ćemo ako u bazi ne postoji, nađi mi sve oglase koji sa tim URL-om i ako mi je nađen broj bazi 0, insertovat ćemo. Tehnički kad se ovo završi, bi trebalo da u ovoj listi dobijemo sada novu bazu, novu kolekciju i kad je kverujemo dobit ćemo sve ove poslove ovdje setovane. I posljednji deo je, iskoristit ćemo Twilio da ovo je moj lični Twilio. Twilio je servis za slanje SMS-ova. Evo, možda ga iskoristite, ja mislim da imate $20. Ko hoće. I da pošaljemo SMS. Znači, ako ga ne nađemo u bazi, rećemo... Mislim da imam se vidim dobro. Čekajte, da se vidi. Poslat ćemo na moj broj telefona. Evo imate moj broj telefona. I u principu, ako sad ovo pokrenem, ne bi trebalo da mi pošte ni jedan SMS, zato što su svi već u bazi. Ali ako bi izbrisao neki iz baze, imam šta ću izbrišam, mera, i pokrenem ponovo. Evo, stigo je, nije neki os. Zato što sam isključen. Mora da mi verujete na reč. Ne znam da može se staviti na projektu, ali tu je SMS došao. Zada ovo sad treba upakovati u neki cron job ili tako nešto, čisto da ne bi ga ručno pokretali svaku noć u ponoći, da se budite. Ali u principu, ovo je najprostiji primer koji sam smislio da ima veze sa Starkitom, gde bi mogli da prikažemo kako scraping najprostiji izgleda, a u principu to je lako kad si to već uradio jedan puta pre nego što si održao prezentaciju.
U realnosti je to malo teže zato što se svodi na krv, suzu i znoj, razne pokušaje, trikove, prođeti tri strane, ne prođeti četvrta jer je neko seti da ubaci u F16 karakter koji ti ne parsiraš ili dobiješ neko đubre koje nisi očekivao od servera, hendlovanje grešaka i tako to, ali na ovom primjeru možete vidjeti da ako hoćete nešto kao što nema honeypot, da skrepujete, kao što je moj kvadrat, halo, oglasi, start hit, ili BS2, to može da se izvede relativno jednostavno, bez nekog punog znanja programiranja. Nešto je ipak potrebno, ali nije toliko strašno. U principu, kad god imate neki takav scrape zadatak, uvek setite da ako može browser to da uradi, možete i vi. Ima slučajeva kada to nije tačno, ima slučajeva kada ti sajt pošalje neku gomilu JavaScripta koji ti ne možeš da evaluješ tako lako, ili imaš neki PDF koji jednostavno ne može da se pročita baš tako prosto, ali u principu je, ako si ti mogao da uđeš na sajt, otkucaš username i password, dobiješ neke informacije, 99% šanse da to može se uraditi u kodu, uz malo ili više mučenja. Treba proveriti ovaj terms and conditions, ako ne ide, ne, možda ima neki razlog zašto ne ide, kao onaj moj primjer sa APR-om. Ali u principu, to je to. Ne treba da odustajete. Druga stvar koju bih rekao je da moraš, kad nešto skrepaš, moraš da razumeš šta to skrepuješ tačno. Jer često imaš nekih forica koje možeš iskoristiš, koji ne znaš da postoje. Evo, našao sam primjer, a stvarno mi je trebalo bukvalno 10 minuta da nađem takav primjer. Gigatron sajt, zamisli se na primjer, hoćemo skrepujemo, evo šta, matične ploče. I sad bi morali da idemo ono na stranu 2, je li tako? Gde mi on kaže, evo, limitiran sam na 32 artikla i na strani sam 2. I onda bi ja sad mogao pravim skreper koji ide na stranu 2, na stranu 3 i tako dalje. A onda pomisliš, i sad tu ima ne znam koliko, pet ovih page-ova, i ti pomisliš, pa možda su bili glupi, možda su, da kažemo, daj mi 32.000 linija. I sve mi dao u jednu stranu. Ali stvarno nije bilo tako, znači ovakav primjer, realno, niko na backendu neće da kaže, e, pa ovaj mi dao mnogo, nije ono što je bilo u ovom combo boxu, sad ću ja da ga ignorišem. Mada prvo sam probao win-win, oni imaju problem. Ali nekad vam to može značiti dosta da vam olakša posao, da vidite šta skrepujete, gde su vam ti podaci, gde su vam ti divovi, kako se oni kreću, zavisno od toga da li si logovan, da li nisi logovan. Druge dve stvari koje isto morate voditi računa je dosta sajtova, naći ćete nešto što morate skrepujete, uopšte nije na sajtu kada dohvatite stranu, nego se dohvata ono asinhrono preko Ajaxa kasnije. Tako da, koristite ovaj web tools, gledajte kako, šta su requestovi. Request ne mora da bude direktno, naprimer često se slike loaduju sa strane i ima smisla getovati ih i requestovati ih posebno ili se requestuju Ajaxom tako što kad scrollujete pa se novi content pojavljuje. Nekad nije sve na ono index.html-u na početnoj strani. Ono što druga stvar pored user agenta koja može da blokira su ovi kolačići cookies. Postoje sad tu par forica. Jedna forica je da ti ne moraš da praviš scraper koji, ako ti treba nešto na brzinu, da ne moraš da praviš scraper koji se uloguje i čuva ti cookie u tom programskom delu, već da se uloguješ, pokupiš cookie iz ovog web toolsa, copy-pasteš ga nazad u kod i koristiš ga dok god ti ne istekne. Ako treba brzo hak rešenje za nešto zbiljnije što treba da se skrepe par dana. BDS2 je inače skrepovan oko, ha brat, brate, nedelju i po. S tim ono, dođeš kući, uveče vidiš da je puklo, pa kao što je puklo. Ali oko desetak dana, da kažemo, je trajalo skrepovanje i za takve stvari ne možeš jednostavno da imaš na te hakove, ja ću sada da copy-pastujem cookie ili session ID i da očekujem da će to da mi traje neko vreme. Ako ne želimo da skrepujemo startic, ništa u kašem licu,
Voli bi ja imao što više oglasa, u nekom trenutku ću morati ih pridžinati još, ali za bilo šta malo veće mora da mislite o tome kako ćete nešto da rezumujete. Da li ćete da pamtite posljednju stranu do koje ste došli, da li ćete da pamtite neki ID do kog ste došli, ali poenta je kad vam skripta umre, a umreće, da znate tako da ne radite sve od početka. Znači, to morate od prvog trenutka kad imate u planu, kad bilo šta skriptujete, malo i ole veće. Konkretno meni za BRS2 mogu da ispričam kako sam radio, ali pošto sam radio 2-3 stage, prvo sam hvatao metadata vesti, pa tek onda vesti, pa tek onda komentare. Za sva ta tri sam morao da mislim kako ću da rezumujem i gdje ću da rezumujem. Takođe, druga stvar o kojoj treba da mislite je neki sharding, to će vam možda zapraviti, možda neće, ali ideja s tim je da morate da ako imate neki ključ po kome dohvatate nešto, da smislite kako bi taj ključ mogao se sharduje u više različitih scrapera. Ja sam na kraju za BS2 koristio 10 scrapera po modulu 10 ID-a BS2 vesti. Jednostavno, ovaj jedan bi trajalo mnogo dugo da se to skine. I na kraju sam ih podelio i rekao sam 10 različitih procesa, po modulu 10, ti skrepuš samo ove što došavaju s 0, ti samo ove što došavaju na ID 1. U principu, nekad je to nemoguće, ali u većini slučaja bi trebalo možda naći neki sharding, neki ključ po kome nešto može se sharduje ona od 2 do N različitih skrepera koje mogu raditi u paraleli. Jer obično tu bandwidth nije problem, bar meni nije bio problem jer sam koristio Tor. Jedna od dobrih praksi je da se čuvaju HTML dumpove. Kad god skineš ovaj HTML content, dohvatiš ga, sačuvaj ga u file, da ga ne bi skrepao ponovo. Stopu se desi da skrepuješ nešto, izvodiš na primjer ovaj company tag, i znamo shvatiš da ti treba i adresa, da li je Beograd, Novi Sad, oglas. I da ne bi sad radio ponovo, lakše ti da prođeš kroz lokalni HTML dump svega toga što si izvadio. Ili ukapiraš da nešto nisi dobro isparsirao, ili imaš bug pa treba ponovo. Tako da, uglavnom je dobra praksa da čuvaš HTML dumpove, jer će ti trebati posle, da ne bi skrepilo ponovo. E sad ima ovaj deo gde sam napisao da treba se poštiti robots.txt. Robots.txt je jedan poseban link, file na sajtu koji kaže šta je dozvoljeno skrepovati i šta bi crawleri trebalo da poštuju. Naprimer, na startitu piše da ne bi trebalo da uđemo na WPA. Ovo mi je od Startit Akademije i mislim da mi neće raditi ovo. Da. A u principu, ovo što smo mi skrepovali sad sa Startit je bilo sasvim legalno, pošto nismo bili na WP adminu, nego na slash poslovi. U principu, ajde tako kažemo, treba poštovati robots.txt. Iako često ne možeš da ga poštoviš. Da tako kažem. S druge strane, trebalo bi da se trotlujete. Mislim, ja nisam nikad bio web admin, niti sam držao neki sajt veliki, ali mogu zamislim kako izgleda kad ti neko dođe i skrepuje ti gomilu sadržaja i uguši ti bandwidth ako si neki mali sajt. Mislim, za BRS2 je to bilo vjerojatno smešno, to je koliko je komarac ljudi iz Vica, Kamilu. To što sam ja radio, to je bilo zanemarljivo. Ali u principu stavite neki slip kad prolazite u petljama, dogod to vidite će se završiti u razumno vreme. Za anonimnost, ako vam treba, u principu ne bi trebalo da vam treba, ali ako vam treba, postoje proksi, isto koji za torrente, plaćeni, možda i neplaćeni, kvalitetni, postoji Tor mreža. Ja sam za BS2 koristio Tor, ali nisam siguran da nije bilo potrebno. Tor je onio network da ti, ajde kažemo, menja IP adresu i da prolazi kroz... Da ne budeš traceovan unazad.
laički. I jako se lako setapuje, pošto sam ja na tom na blogu za bez da objavio i taj source code na GitHubu, može pogledati tamo. U principu svodi se na instalaciju Tora i na instalaciju proxy koji gađa Tora, vi gađate proxy lokalni. I prednost je što ostajete anonimni, zasigurno. Osim ako NSA nema neku foru da niko ne zna na svetu. Ali mane je što vam je jako spori protok, jer kroz taj Tor treba prođe zato dječja pornografija. Tako da, requestovi će vam biti uglavnom dosta sporiji, tako da nekad možda, ako ne treba, ne treba ga koristiti. To je otprilike to, dao sam ove reference, kako ćete vi doći do ovog PowerPointa, ako hoćete da dođete, ne znam, to mora Lukašin da vidim. Možemo da prođemo BS2, ali ja bih više volao to da bude Q&A nego sad da gledamo kod od tog, jel te, programa. U principu svodi se na to da sam skinuo prvo metadata, prvo sam skinuo kategorije. Kad se ode na B92, mislim, ovo je sad samo nastavak postojeće priče, ali ako odete na neki od ovih tagova, vidjet ćete piše navigation kategoriji 10. Ako odemo na navigation kategoriji 200, bit će neke vesti, ako odemo na navigation kategoriji 2, dobit ćemo košarka, i onda sam skidao te vesti. Onda sam prolazio kroz sve ovo, kroz sve ove linkove, i vidite, ima 3.500 vesti. I onda sam punio Mongo sa titlom vesti, sa datumom vesti i sa linkom na vesti. I ovaj deo je kada treba da razmišljaš o rezjumu. Kako rezjumovati? Prvi nivo odbrane za rezjum mi je bio da gledam do koje kategorije sam stigao. Znači, gledam u koju mogu sam kategoriju obradio i krenem od nje. Ne idemo od ove prethodne. Drugi je da vidim do kog datuma sam stigao, tako da sam linearnom pretragom išao unazad dok nisam došao šta me zanima. Ali jednom kad to imaš u Mongu, onda je drugi nivo bio, drugi step je bio da za svaku od tih vesti odeš na taj link koji si već sačuvao u bazi i da da skineš tekst vesti i da sačuvaš link na komentar vesti. I tu je rezjum bio relativno prost, zato što ti u Mongu sad samo kažeš dodajem novu kolonu, tekst vesti i prolazim sve one koji nemaju taj tekst vesti. Tako da mogu sam i rezjumem do sutra i da ga šaljem do sutra, po ID-u vesti nije problem. I onda treći step je otići i skinuti sve te komentare. Ali, na primjer, da, sad ne znam da li to mogu da vam pokažem na nekom primjeru. Treba mi neka vest koja je trajala duže vreme. A to su obično neke sportske vesti. Ne mogu daći. U svakom slučaju, BS2 ima koncept, nema samo datum vesti, nego ima dva vremena. Jedno je vreme početka vesti, a drugo vreme izgleda po meni kad su zadnji put updateovali tu vest. Mali Perica krenuo prvo da skrepuje tako što uzima ovo vreme i na kraju se postavilo da sam nalazio komentare koji su pred tog vremena. Jel, what the fuck, onda se kraju provalio da imaju neko vreme, pa kao crtica drugo vreme. Pa sam kupio oba vremena, nisam znao čemu služi jedno, čemu drugo. Pa onda imaju jedan datum. Pa onda se desi nekada je vest izašla nekog datuma, a piše da je promenjena iz 23 u 2. Pa sad ti skontaj da je zapravo ono bilo prethodno u dana, možda bilo i pre dva dana, pa nisam baš siguran. Ali, long story short, i onda na kraju treba proći kroz komentare. Oni imaju ove preporučene, hronološke preporučene, gde zapravo ovo radi JavaScript, ali su svi komentari učite na stranici i lako se skine autor, koliko ima lajkova, dislajkova, sve što mi je trebalo za tu dalju analizu. Šta me je zezalo? Zezalo me UTF-16, jer gomila vesti
u zadnje vreme, naročito poslednje godine, sve one vesti, nećete zamisliti šta je taj neko radio, se svodi da postuju ili Twitter ili Instagram, koji koriste emoji karaktere, koji su neki tamo unicode, bože me svačuje, ono, više, ono, UTF-16 praktično, otišu u taj range i ono, Python ne može se snađe, ne može se ubati u bazu. Tako da našli su neki emoji paket koji opet nema sve moguće emotikone koje postoje na svetu. Ali, na primjer, na kraju provedeš pola vremena mučeći se sa koji je UTF-16 encoding za smiley koji plače i kurniku koja je objavila bolišave slike i tako to. Na kraju, zašto sam koristio Mongo? Zato što NoSQL ti po meni daje malo veću slobodu da menjaš tu šemu, da je adaptiraš kad ti nešto zatreba. Ne moraš da misliš unapred, tako da je jako dobro kad se igraš. Naprimjer, ja sam ubacio prvo metadata vesti, pa nisam imao kolonu tekst. Na kraju se postavio da mi treba i kolona tekst i kolona HTML verzija tog teksta, ne samo strip down verzija. I onda lako u Mongo dodaješ tako nestrukturirane, schemaless, tj. Netipizirane podatke. Na kraju sam sve to morao sručim u SQL, jer ne znam Mongo da verujem baš tako dobro. Ali u principu kad sam imao sve te podatke, 100.000 vesti, ne znam koliko miliona komentara, onda sam sručio u SQL, jer je bilo lakše. Opet to je skript, opet za sebe. E, ali veriš da nisam provjerio? Sve provjerio, provjerio. Ispoštovao sam ga u potpunosti. Ništa od ovog disalao nisam išao. Pa, da, za crawlere, ali ti se vodiš kao crawler u principu, mislim. Pa ne znam koja je... Ne znam koja je politika ako nema robot txt, ja ne znam kako to je definisano u zvaničnom nekom standardu. Dobro, Google poštuje ovo, ali tvoje pitanje je šta ako nema robot txt? Je li to pitanje? Šta ako nema? Pa ne znam, može biti pod... Znači, default je da hoće. To znači ko zabori robot txt, može da crawliš kako hoćeš. Pa mislim da je samo bila količina muškog polnog organa. Znači, u principu s Torom bi mogao da se skripuje. Znači, ne vidim nikakav problem. Nisam probao posle toga. Vidio sam, zabranili su me, rekao sam neću se igram, nema potreba, nije mi ništa bitno. Ali verujem da bi sa Torom ili sa nekim procesima koji ti meša adrese s vremena vreme, mogu da... Tor ima negdje oko 1000 izlaznih IP adresa, tako da do your met, ali u principu samo to je bio razlog. I tu su me banovali tipa posle 2 dana. Ne bi me čudilo da je to ono bukvalno manuelni posao, dođe neko tamo, vidi nešto tamo, spajkao neku grafiku ako ga imaju i kao tu pritisne na neko dugme, ne vrlo da ne znam da je automatizovan. Pošto mi je čudno posle 2 dana. Da, pa ne, sigurno bi mnogo. U krajnjem slučaju na lokalnom provajderu IP config release, mislim, use config. Tako da, mislim, nije nemoguće, samo našao sam posle da na sajtu im eksplicitno piše zabranjeno snekovanje.
Ja sam bio zvan, ok. Pazi, Angular se izvršava na klijentu, tako. Kako može sakrije HTML? Ali on kad tad mora da se spusti na server da dohvati te oglase u posebnom requestu. Asinhrono. Znači, request je tu, sigurno. Ovaj, osim ako nije, znači, po defaultu Angular ne radi ništa što ne možeš da dohvatiš. Trivialno, stvar je samo da vidiš koji je to request i koji je to resurs na serveru i koji je to rest up ili šta ti već taj Angular gađa da bi ga našao, ali... Da. Da. Google ti daje JavaScript koji ako ne radiš eval ne možeš da ga skripuješ tako lako. Za Python ne znam, ovaj nepostojeći moj prijatelj koji je moj izmišljeni prijatelj koji nije došao, znam da je u C Sharpu koristio nešto zove Fiddler, gde bukvalno možeš da kažeš desni klik i on ti izgeneriše C Sharp kod koji može da dohvatiš neki element, ono, u request i kod. Kako? JSUP, aha, supa. Da. E da, to je taj dvosmjerni problem, zavisi koliko želiš da stoko se zaštićuješ. Evo ih regularni izrazi u svojoj lepoti. Kako da se izvadi link, kako se izvadi ovaj proces. Kako se izvadi datum. Ne znam kako bi se zaštitio. Nisam nešto razmišljao o tome. Vjerojatno bi, ali opet to zavisi od čovjeka do čovjeka, vjerojatno bi morao da kupiš neko rješenje, gotovo. Ili hardverski ili... Predlog. Da, na primjer, s ovim Casper.js-om, vjerojatno da taj problem ti ne postoji, jer dobiješ sve to na izvolku, kao da si čovjek, kao da si browser. On radi sve za tebe, sve te žestoke stvari koje ti kao čovjek ne moraš kad gledaš Facebook, tako? Tako da to te neće zaštititi od ozbiljnijeg skrepera ko hoće da te skrepuje. Nisam pametan, vjerojatno hardverske i softverske neko rješenje. Ti sam možeš da se mučiš, da ubacuješ capture, da ubacuješ, da menjaš HTML, da
radiš neke razne stvari, ali na kraju ko hoće, ako čovjek može to da vidi, nema šanse da vidi te skrepe. Tako da... A, postoji Tor CTL, Tor Control, tako je. Tor CTL alat koji bukvalno može da mu daš komandu, kažeš mu switch, switch, switch i on mu ga daje po switchu, s tim da ti ne obećava, ne obećava ti, čekaj da vidim samo da imam. Evo ga Renew IP. Koristio sam ICANHAS IP da vidim da mi promijenio IP. Ključna linija je Tor Control Connect i kažeš mu, pošliš mu neki signal, neko ludilo, ali mislim i Google se to otac posla. Ali može, jedino što sam provalio da kad mu pošljem taj signal da promeni IP adresu, ne uradi to odmah, znači ne možda čekaš novu IP adresu, nego sam se vrtao i dalje u peci narednih, ne znam koliko, ono, čekaj, narednih ono while ili neku petlju, dok god je stara jednaka novoj, da promeni, obično to bude oko 5 sekundi pre nego što zameni i ne garantuje da će ti da uvek novo, znači može da bude prva, druga, treća, pa opet prva, tako da mora pamti što radi. To je jedno od, to je jedno način za borbu skrepera. Pa ništa, onda, onda imaš proksi, ja ne znam. E, kod za BS2 je već na GitHubu, a ovaj drugi, ovaj primerčić sam isto okačio i ostavljam Lukašu na amanet da nekako distribuira ovaj PowerPoint ili bar ove referencije, ovaj, ali to je više za, za početnike. Po vašem pitanju bih rekao da vi niste početnici. OCR za scrape. Da vidiš, niste početnici. OCR za scrape. A zašto bi ti trebao OCR, osim ako imaš neke slike iz koje vadiš tekst, neki PDF ili neki takav content, ili možda hoćeš capture da zezneš? Ako hoćeš capture da zezneš, u principu radiš nešto pogrešno. Onda nisi scraper, onda si samo čovjek koji hoće mnogo nekih naloga. Pa moguće. Za PDF ima i... Šta ima Jovica za, za PDF odrešenja? PDF box. Šta smo koristili? Šta? PDF box. PDF box. Ima... Za javu, PDF box. Ima način kako može da otpakuješ kao Beautiful Shoot, što može otpakuješ HTML, kako može otpakuješ PDF. Mada... Ali ima kao. Za sajtove sajak? Sajtove koji imaju Ajax, šta da, se, da, da bi vežbalo skrepovanje, u tom smislu. Ajte ljudi početi se, dajte neki sajt koji ima Ajax, onako lepo. Je li Instagram hvata preko Ajaxa slike kad scrolluješ? Kako, izvim? Tumblr. Kako scrolluješ, on zato ono pop-upuje preko novih kasto. Flash score za rezultat, podosti vratno sveža rezultata preko Ajax. Mislim, Ajax nije ništa drugo do obično još jedan request, ono, na kraju se svodi na to, samo treba da ga izvoliš. Da, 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 ali, ali to je da u web toolsu nađeš kakav taj request, gde to ide, ali to je isti request koji svaki drugi. Čak da što neko reče dobiješ čistije nego onaj kad dobiješ HTML. Da, a to se sve svodi na onaj problem šta, dati, šta mu dati headere. Koje headere mu dati? A moj nepostojeći drug je to radio.
I tu je taj problem sa tom evaluacijom JavaScripta koji ti dođe. Moguće, ali nije baš najno kod startnih poslovi. Šta više, nekad to radi na poslu, tako da mi na Google izađe, zato što izlazimo svi stavi pregrese, da li sam bot, pa na provera. Hvala vam, ljudi.